Dvojica predsjednika su u prisustvu svojih ministara spoljnih poslova razgovarali više od dva sata. Pre nekih pola sata pridružili su im se i ostali članovi delegacije. Među njima su načelnik službe bezbednosti Turske kao i načelnik generalštaba vojske Rusije. Dakle, vrlo je verovatno da se razgovara i o Siriji. Ovo je tema o kojoj dve zemlje imaju protivrečne stavove. U delegaciji su i ministri energetike, ministri ekonomije, kao i direktor Gazproma. To sve, dakle, daje jasnu sliku o čemu se ovde razgovara. Razgovara se o mogućnosti obnavljanja uvoza turskih proizvoda u Rusiju, mogućnosti obnavljanja takođe čarter letova ka turskim letovalištima, kao i o mogućnosti početka izgradnje turskog toka. Ovo su sve već najavljene teme. Istovremeno, sve ove teme vezane su za događaj od pre 8 meseci kada je Turska oborila ruski bombarder, nakon čega je Rusija uvela sankcije Turskoj, tražeći pre svega da se Turska zapravo izvini, da bi uopšte moglo da se razgovara o nekim daljim koracima. Na početku ovog sastanka Putin se osvrnuo na nedavni pokušaj puča u Turskoj, rekavši da to što je Erdogan došao, bez obzira na jako složenu situaciju u svojoj zemlji, govori koliko on zapravo želi obnavljanje saradnje, ali je također rekao da se nada da će uz rukovodstvo Erdogana turski narod izaći iz krize. Ovo je sasvim drugačija retorika od one koje smo mogli ovde da slušamo 8 meseci, gde Putin zapravo nije imao lepe reči za turskog predsjednika. I unapred, pre same posete, Erdogan je bio jako pozitivan vezano za ovaj susret. Posetu je unapred nazvao istorijskom, rekao da se nada da će se otvoriti nova stranica u bilateralnim odnosima dve zemlje. Prethodna stranica zatvorena je pre 8 meseci, kada je, kao što sam sam pomenuo, Turska oborila ruski bombarder. Ali predlažem da pogledamo kako je protekao početak susreta ruskog i turskog predsjednika. Od nesrećnog slučaja obaranja vašeg aviona prošlo je 8 meseci. Turska, uz izvinjenje, jasno želi da kaže vama i Rusiji: to je bila greška u napetoj situaciji na samoj granici. Učinit ćemo dostupnim sve podatke o obaranju ruskog bombardera. Mi pre svega čestitamo vama na junačkom držanju kada su pučisti pokušali da vas uklone. Rusija nikada neće podržati nasilne i nedemokratske promene vlada. Nećemo biti ni osorni da ne prihvatimo izvinjenje. Razgovarajmo o partnerstvu. 3 dana posle Hirošime i u japanskom gradu Nagasakiju obeležena je 71 godina od kad je i taj grad uništen kad su u Drugom svetskom ratu Sjedinjene Američke Države na njega bacile atomsku bombu. Više hiljada ljudi, uključujući preživele i rođake žrtava, prisustvovalo je ovom obeležavanju. U eksploziji bombe u Nagasakiju poginulo je odmah oko 74 hiljade ljudi, a još hiljade njih su preminuli narednih meseci i godina od posledica radijacije.